Veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli u novi klip. Ljudi, idemo svi, znači, lajkujte ovaj klip i radimo danas, dobro se vidjeli naslov klipa, znači, reakciju na najsmješnije momente u GTA 5-ci, ja sam zato da mi odmah krenimo, tako da, za 3, 2, 1... Mogu ja da gledam? Može, evi ovaj se pojavio, ajde evo ti ovu, drži. Drži, znači, Džibro se tu, brat, na malom došu ugoste, kako je rekao i te zajebance. Tako da ljudi, hoćemo odmah krenu, šta ti misliš, ovako? Aj bre, space pritiskaj, bre, A što moram space, što nam mišu ne? Pa, zašto sam ja rasist, ja ne volim mišu. Aj pritisni space, space. Sve je bilo jasno, evo, space. Može. Znači, krećemo ljudi, krećemo, da vidimo šta će ovo sve izrašavati. Sam igrao ovo, brat. A? Nisam ovo igrao. Nismo ovu mapu sigurno igrao. Šta je ovo, druže? Oh. Sad će pređi. Gledaj, sad. Ako on uspije, ja sebi... Ništa. Ništa! Šta ja nisam ovolik user, brad? Taj nisam ovo... Ali ne možemo mi biti user, druže. Mislim, ja sam što ne prvi, ja sam uvijek bio bolji u GTA 5, razumiješ, od svih vas. Gledaj ovog. Nemoj sad ovdje da zaigra. Gledaj ovog šta radi, jebu, family svoj. Koliko rekords? Nemam pojma. I sad, ma jaba, u bazin sleti, jebu, ti mat. I otkad ovo nismo igrali, i tačno mogli smo ovo snimati, tako. Pišite ako želite da snimamo ovo, Last Team Standing. Ču, opa. Ode Smartić u tri pičke metita. Koji je ovo auto, brec? Ona je Vapid, ja mislim, nije. Pišite koji je auto u GTA 5. Ja mislim da je Vapid, ako nisam u pravu, ispravite me. Možda se dere neki... Oj, druže, čovjek se pradera, znači jebo majku... Ma jaba, novi spoiler, znači, novi styling. Zašto spoiler služi? Zad ste upravo. Ma realno, tačno, dobro se rekao, zašto spoiler služi? Jel ga to ubio? Upuca ga, ba. Jebem ti sunce u piču. Ovo je najjače auto, majke. Tačno, druže, znači... Ej, aj, napišite koje ima auto ovog, znači, ide srce na komentar ako pogodite. A pogodit ćete svi. Tako da ono... Isleteo je baja, opa bre! Znaš šta bi nama bilo? Mi bi eksplodirali jedno 300 puta. Ja bi eksplodirali nego što bi se popeo na most. Gledaj ovog, mater. I? Džeć ovaj, džeć? Ja ne znam. Ja nemam pojma. I. Molim? Šta? Šta se dešava? Jao, glajdovanje. Joj, ako išta ne volim glajdovat. Šta u... A brate, ovo je bug, brate. Aj reći da nije bug. Šta blondiraš bug? 100% je bug, pa znam da je bug. Šta je ovo, raketa? Daj, ba najbolje, ovo je 100%, brate, iz etova, nemoguće. I ono, o, fula malo mapu ovu, koji isto ti tako. Ja! Pa tako i ti fulaš mapu. To je ti 100%. Ja, BMX trikovi, brate, to nikad nisam radio. A? To nikad nisam radio, nikad nisam radio trikove, iskreno. Zašto znam da ne mogu, tako da... Pa dobro, jebi ga. Koji kurac? E, paz, mi ne možemo one obične, a kamoli još ovu. Šta se upravo desilo, ba? Eno mene! Odleti, Šone, i osta živ, tako je. Aj, ja, druga. Šta će ovaj? E, ovaj isto koji smo to urom, onaj u prošlom klipu. Da. Dočekuju se, šta da, ba, ni ne znaš čem se radi, da, on govori da. Ljudi, ba, nije... Šta, bolje potvrdi. Ma bolje, jest. Ko veli ti lažu, ja ću klimat glavom. Da, mislim da je to odlična ideja. Zato sam plaćao. Idi u pičku mate, nemoguće ovo, ovo je nemoguće, 100% je nemoguće. Hvata. Gdje će ovaj? Sad će sletu onda ko hljeb. Na satelit? Neće. Oće. Daj ba, nemoj srat, de ajde uć kako i onaj, dobro je nije. Mislim dobro je nije, ali jebiga. Gdje poleti molim? Jaba. Šta radi ba, ja skidam. What the fuck? I živi ostane. Ja ne preživio ni utrgi života. Aj ja, druže, ode ovaj crnjak. Oj, ala i sjeba, i ovo je crnjak. Ona je Niki. A? Ona je Niki. Ma dobro, krsko bot znači. Svi dol, hashtag. Krsko bot, svi. Svi, slušaj, idi, koliko smo komentara? 1000. 1000 komentara, krsko bot. Jeba će nam mati, pip, ali bože moj. Šta bi? Sad će preživio, gledaj, preživio je, mogu je ono space, ja sam mislio da će skočiti još gor ponovo, da će se vratiti na platformu. Ja ba ovaj sparkirao, ljudina kaže dobar dan. Glide,
Gledaj, koliko... Dokle će... What the f... Ajde u pičku preko čitavog Los Santosa, čovjek. Šta? Nemoguće, ovo je iz više dijelova. Ovo je 100% iz više dijelova. Kojeg? Ne. 15 minuta kao kasnije. A ne, ali brate, je ono nemoguće, bukvalno. Kako? Ne, pički, pički nema. Ali ozbiljno ti kažem. A kako je uzleteo nazad gore, brad? Evo. Prođe, čovjek! Ovo je usrčen. Ovo ja kad vidim, ja nemam napredka 3 mjeseca, znači. Evo ja radim, doduše meni ne uspeva. Ba dobro, ja ovo pokušavam, ali ide. Au. Svaka njima čas. I ovaj sisirom, brat, ide, znači stis... Jaba, ti sletio jebuti svoj matija. Op! Bitno je da je roz. S aviona na avion, evo, thanks for watching, opet on meni thanks for watching, ba nije to u redu, ba ljudi. Ovaj, ništa, imate link ovog klipa u deskripciji, pogledajte, posjetite Gibrosov kanal, šta smo još mogli reći? Pa možemo reći da je Krsko gej. Pa dobro sad, nemoj čovjeka vrijeđati do te mjeri, ali... Dobar si Krsko, dobar! Ti iz pederčina, ovaj, uglavnom, ne bez jebanci, ovaj, pišite, hashtag Krsko bot. Hoćemo? Ovaj, da, svi. Hashtag Krsko bot. Svi. Inače, ako se pitate zašto ja sedim izra Šone, to je zato što sedimo na istoj stolici. Na istoj stolici, nije se vjerovat, znači, Šone, stanio se nešto. Kad Šone ugosti, pa to... Šone stanio, razumiješ, što ti je bol, nemoj strzat. Ljudi, to bi li to sve što se tiče ovog klipa, ukoliko ste uživali, obavezno ga lajkujte. Hajde i ti nešto reci, bale. Ostavite like i subscribe, posjetite me na MySpace obavezno i Šoneta također. I da to mi se vidimo u... Sljedećim. Klip. Boy.